Pre što ovaj video počne, ovaj maleni dio videa, danas imamo prvi sponsor. To su mini Benjamini. Ne vidi se baš dobro, jer fokus nije dobro na ovoj kameri. Ali to su maleni slikice. Ignoršite ovu grebotinu. Ne vidi se, ali nema fokusa. Kao što vidite, ovo su maleni slikice figurice. Koje vi skupljate i sa njima možete svoje prijatelje, ko Pokemon je. Samo što ne piše ništa, dok to piše u starter packu. Morate sebi kupiti starter pack. I hvala što ste sponsorac, ali nisam ja napravio, nego su moji prijatelji. Ok, ljudi, opet je neko umro, posao za detektiv juniora. Samo intro. Zato što smo izgubili te podatke. Hvala vam staru kameru. Ne možemo snimiti taj dio. Pa ću morati malo pjevati mi. Detektiv junior. Ok, to. Ovaj tu je umro sa Lego olovkom. Kao što vidite. Sam možda malo fokus grozan. Izvinite za to. Ali to je Lego olovka, vjerujte. Mislim da je bačen. I sigurno je mrtav. Da se nije mrtav 3 sata. Ali ja mislim da je nekoga ubio tamo, na onom kauču tamo. Ali onda ga je bacio nekako. Ajmo da vidimo komšu, što komša misli. Ima on dve komši u ovoj zgradi. Ajmo prvo vidjeti pticu koja je umrla u prošloj epizodi. Detektiv Junior. Idemo nju vidjeti prvo. Je li možda je možna? Ona ubila. Je li ovo bio prijatelj od onog koji je od njegovog od brata te ptice koji je ubio. Njega. On se da vidi. Ok, ti si nas ovdje zvonu da stiču neke zvukove, a mislimo možda da se to ti urodio. Nisam ja. A što se toliko smiješ? Ja sam ljud. Hoće se podjeti makaronje, a nisam išao. Pao je na svijest. Tako smo oči. Ja mislim da on nije malo prelud, možda je on, idemo vidjeti komšu, drugu. Ok, ljudi, šta mislite, mislim bilo je način nekako lud, ja mislim da on nije, on ima previše energije. Ja sam detektiv i ovdje je bilo u zgradi, stanu pored vas, je bilo ubijstvo jednog čovjeka, znate vi šta. Ne znate baš ništa. Ček, šta je na laptopu? Ovo je zalijepio. Nije. Ne mogu. Mostim. Ne radi. Ne radi. Ok. A šta si radio si noć? Ja sam si noć bio spavati.
tri ujutru, šta se radi u tri ujutru? Bio pravio. Mini Benjamine! Kupite ih sada. Naprijed će sigurno brzo web stranice, bit će u linku. Kad izađe web stranice, ali će naprijed, ne znam, nije ovo. Ali nisam se ne objavio, nego sam kupao butelja. Kupite vi. Ok, ajmo ljudi, vidjet ćemo kasnije ko je ubio. Ajmo ti kad ću se žubo pajbe. Ona je škriku nju. Plavi. Ševi. Ševi. Želim da se nam isti šef. Ok. Ok, znate šta? On ima istu olovku, Lego olovku, crvenu boju. Marka sve istu. U njegovu kući. Ono je tamo, samo mislim, lud. Zato što je preživio nešto tako grozno. Pa, idemo ga uhapsiti. Gdje? Je neko imao... Neko je bilo u početku videa. Kako ti znaš? Idemo u kuću. Ajmo! Hej, ti imao nešto da vidim. O, nema makaze. Ljudi, vidite, išta. Više, Pikachu. Idemo tamo. I ljudi, kao što vidite, iste, samo druge boje. Isto marka, isto sve. Isto sve. Isto sve. Isto sve. Ideš u zatvor. Zato što si ubio nekog. Ne znam što pjevam. Ali ideš u zatvor. Ulazi. Mala nije zatrčić. Dok ne dođe policijska auto, potrebno ti će biti unutra. Hajma ljudi. Opet. Ja sam spasio sve. Eto, stavio sam struju. Ja sam spasio sve. Sigurno nisam stavio onu. Ja sam stavio onu struju i sve. Je i za mene. Jesam, ja sam sve urao. Išam za tog tiču. Like, subscribe. Pratite me na TikTok. Nije on ništa uradio, ja sam. Facebook, Twitter, sve imam ja. Samo me pratite, molim vas, hoću da Instagram, ja sve. Pratite me. Subscribeajte, shareajte, komentujte. Sve uradite, sve. Ili ću vam izbisat TikTok, ove Fortnite akauntove. Rekao sam, brže subscribe. Ne, subscribeajte se, izbisat ćemo Fortnite akaunt. Ček, nemoj još završit video. Pogledajte napoju koliko je divno napoju. Subscribe ili ću vam izbisat Fortnite akaunt, please.